Dok se suočavamo sa najnovijim strahovima od novog virusa, od sedanja u izolaciji i od nestašice toalet papira, podsjetimo se nekih starih strahova. Ljudi su se oduvek susretali sa nekim strašnim pojavama, bilo da su to stvarne ili izmišljene priče. Vampiri, veštice i vile često su bili stanovnici naših sela. Kod nas je jednu od glavnih uloga igrala i takozvana bela žena, koja se pojavljuje noću na raskrsnicama, mostovima i mračnim putevima. Ili to bude izrazito mlada žena, ili izrazito stara. A styling je uvek isti. Bela dugačka haljina zbog kojih ljudi koji noću putuju doživljavaju neprijatne situacije. Svaki kraj ima svoje legende ili čudnovatu životinju karakterističnu za svoje područje. A u našim selima najrasprostranjenije biće je takozvani drekavac. Drekavac je biće iz mitologije južnih Slovena, koja je naročito zastupljena u mitologiji Srba. Naziv ovog mitološkog bića dolazi od glagola drečati. Postoji nekoliko različitih opisa drekavca koji variraju od kraja do kraja. U nekim krajevima drekavac se poistovećuje sa vampirom, pa predstavlja materijalnu manifestaciju dušu umrlog čoveka koji ne može da nađe svoj mir pa izlazi noću iz svog groba proganjujući ljude koji su mu zgrešili u životu. Po drugim predanjima drekavac je materijalna manifestacija duše umrlog nekrštenog deteta, koje takođe ne može da nađe svoj mir nakon smrti pa izlazi noću iz svog groba i obilazi kuću svojih roditelja. A u nekim predanjima se spominje da je drekavac demonsko biće prekriveno dugim krznom po kome neprestano gazi i zbog toga dreči. Ovo biće ima sposobnost da menja svoj oblik. Negde drekavac izgleda kao pas koji hoda na dve noge, negde je biće samo sa jednom nogom, negde ima mačiju glavu, negde ima oči svetlo u mraku. A ono što je zajedničko za sva predanja, možemo ga čuti kako dreči noću. Drekavac živi u šumama, na grobljima, pored voda i potoka. On napada noću tako što skoči na leđa žrtvi i tera je da ga nosi cele noći, sve do prvih petlova. Ovo su neki od zvukova zbog kojih ljudi mogu pomisliti da u njihovom selu živi drekavac. Zvuk evropske crvene lisice, zvuk evropskog šakala, zvuk sove kukuvije, zvuk balkanske narodne pevačice. Drekavac, kako kažu razne novine, viđen je po selima širom Srbije. Kod nas ga je u selu Vranovcu video gospodin Slobodan Đurđević. Nažalost, dotični nije bio u mogućnosti da podeli s nama svoje iskustvo. Njegovu priču svakako možete čuti u drugim emisijama, a mi smo na ovu temu popričali sa njegovim komšilukom. Ne znam da li postoji drekavac, ali zašto? Pa moguće da postoji. Moguće da postoji neka budaletina koja dreči uveče. Ne verujem u tome uopšte, sve su to laži. Ja sam skoro došao u Vranovac, pre jedno 8 meseci, i pre toga sam gledao neke emisije različitih televizija i rečeno mi je da Slobodan Đurđević iz Vranovca najbolje zna o drekavcima, jer je drekavca sreo kad je bio mali. Ja sam to prvo na televiziju gledao, kad su ovi naši se iznapivali kod Savin potok tamo i kad su proneli propagandu da su vidjeli drekavca. Ali sad mogu da mu poverujem da je stvarno vidio drekavca. Ja mislim da ne postoji uopšte i da to, iako je bilo istrebeno. Samo, to snima sad? Drago mi je da ne pričamo ovako bez veze kao pojedini. Jer toliko lovci ima, toliko tehnike oružja ima. Gde možda... I predsjednik sigurno srebio drekavca. Gde možda ostane? I Slobodan je vidio drekavca, kaže, vraćao se sa neke zabave, vidio je drekavca sa Savinog izvora. U Vranovcu postoji taj Savin izvor, tu kao zahvataju vodu, piju, to je mnogo dobra voda, odmah progledaš, oni koji ne vide, ili koji ne vide dobro, ili koji ne znaju da vide dobro,
progledaju odmah i on je vraćao sa neke sedeljke, tad su bila prela, žene su kao gubile vreteno, pa onda našo dragi vreteno, ne da nazad vreteno i tako dalje i tako dalje. On se uplašio malo, ali pošto je on u suštini hrabar čovjek, on je izašao na kraj sa tim drekavcem i tako se to završilo. Posle toga je pričao za neke televizije da je drekavac još uvek ovde u Vranovcu, za 8 meseci nisam ga video. Drekavca, a nisam ga ni čuo. A možda drekavac i postoji, jer ja vidim da ovim ljudima ima pomalo i delić tog drekavca. Oni stalno drekaju, drekaju ili dreče? Nemamo mi drekavca, nemamo, apsolutno nemamo. Drekađije, ne, dreče. Ja sam ga jednom gledao na televiziju, kad su ga prikazali, kao mačka je veliki, jedno oko ima napred, tu na glavu, jedno oko ima, nosi jedno oko i kreči. Ali sam to na televiziju vidio isto. Ma, neka dođe za ovog drekavca da rešimo. Najstarija ćerka mi leva išla, radila minivali u Donji Račnik. I sad trebala da otide od jednu sestru kod drugu da prenoći. Slobodan, glavni drekađija, ne može da dođe. I na Čukarče, neko Čukarče ga zovu, oni o to Čukarče pričaju večito, da tu nešto ima i da tu nešto izlazi. I ona, kako je išla niz put, odjedanput je počelo da tapara za njom. Kad se ona obrne i pogleda, ide pored nju sila. Ali šta tačno? Sila. Kako je izgledalo to? Izgledalo kao kuće, kao mačka, kao tako, ali ide pored nju redovno. Njoj se oduznu i noge, i duša, i sve ju se oduzme, i ona brže, ono brže, ona brže, ono brže. Onaj dreči na ženu, onaj dreči na komšiju, mada češće dreče na komšiju, znači postoje drekavci. Kod nas ima puno drekavaca, onaj dreči na televiziji svaki 5 minuta. To je to noćno nešto što ide noću. Pa možda je to bio drekavac. Ma ko zna šta je bilo. Znači vi verujete da postoji? Ne, ja ne znam da li postoji. A čekajte, da nije možda moguće da drekavac napada samo osobe koje idu same? On, kako sam ja na televiziju čuo, da on ne napada uopšte ljudi. A ja još uvek ga nisam video, mada ga očekujem.